pesmu Čekat ću te gore. Kako ste zadovoljni pesmom? Ko je radio pesmu? Jako sam zadovoljna pesmom i jako joj se radujem što će ugledati svetlost dana. Evo sad ću prvi put da ja otpevam uživo. Uživo u smislu pevala sam i na promociji, ali nisam ni na jednom TV pojavljivanju, da tako kažem. Muziku je radio Radovan Vlahović, kao i aranžman zajedno sa ekipom iz Švedske, divnih zaista ljudi. Snimala sam je u Švedskoj, upravo zahvaljujući toj jednoj novoj priči koja se zove Balkan Soul. I taj Balkan Soul zajedno sa mnom čine Radovan i Cveta. Cveta je violinistkinja, Radovan gitarista. I prosto tu akustičnu muziku na svoj način prezentujemo, a sastali smo se zahvaljujući CCI asocijaciji koja nas je pozvala vezano za projekat koji se zove Vreme za muziku sa Balkana. Tekst sam napisala ja, vrlo lično onako inspirisana. Iskreno nemam ambiciju da budem tekstopisac, ali ovo je ovako, tekst koji je onako baš izašao iz duše. I zaista verujem da će ova pesma onako, kako da kažem, da zaživi. I već imam te jako lepe reakcije, prvo ljudi pitaju, evo 10. marta će ona biti na YouTube-u. Već me pitaju što je nema na YouTube-u, taj mali delić koji su imali prilike da čuju, zahvaljujući trejleru, već je nekako, pa kako bih rekla, ganuo negde ljude, zato što pesma je stvarno emotivna i stvarno iskrena, onako iz duše. Mislim, u muzici nema baš mnogo folirancije, to se prepozna. Stigli smo i do Islanda, gostovali smo, imali smo koncert kao Balkan Soul na Islandu, bilo je predivno zaista. U planu je i Norveška, uopšte Skandinavija, pa ja verujem i šire Evropa. Ja sam bila malo skeptična kada smo te prve koncerte radili u okviru tog projekta, zato što pevamo na jeziku koji Šveđani ne znaju, pevamo pesme koje ne znaju. Međutim, verovali li ne, to kažu hladni Skandinavci, a baš smo ih ganuli, čak su na neke pesme plakali, ali ja mislim, mi u programu imamo i neke pesme iz naših domaćih serija, filmova koje ljudi vole, tipa Vratit će se rode, Pukni zoro, Zaboravljeni, i zaista kažem, eto i ti navodno hladni Skandinavci jako lepo reaguju na to, što govori u prilog tome da nema jezičke barijere kada je u pitanju emocija i energija. Zatim imamo poziv za jedan švedski festival da se pojavimo u revijalnom delu i čak postoji jedna ovako interesantna priča, a to je da uradim duet s obzirom da vlasnik festivala, znači ne festivala, studija, pardon, Jal i gospodin Turbjörn, da imaju taj heavy metal band. Heavy metalci imaju najlepše balade na svetu, zaista. I oni zvuče stvarno ono a la Aerosmith, ta je fora, da tako kažem. I zainteresno je se da uradim jedan duet, da budem gost na njihove ploči. Tako da, moram da kažem tu rečenicu, iako sam je već rekla, ja stvarno ni kao klinka nisam bila neka paljevina, sad ću ja da osvojim svet, ali toliko volim muziku i toliko volim kad se te granice šire i kada ti muzikom preskočiš tu barijeru jezičku i vidiš ono, tu reakciju kod ljudi da su si ganuo, da si ih pokrenuo.